svima, mi smo Milena i Marta, a vi gledate još jednu IDJ top listu. Kod nas se svašta izdešavalo protekle nedelje, neki fanovi su se napokon probudili iz zimskog sna, ali drugi su se uspavali, tako da se top lista potpuno istumbala, a uskoro ćete vidjeti i kako. Zato je vreme da se svi onako dobro razbudite i glasate za svoje favorite, jer imamo neke novitete, a neke smo čak i vratili na listu samo zbog vaših glasova. Tako da dobro znate kako ovo ide, neka borba počne. Taman kad smo se pitali, pa dobro, gde je ovaj čovjek, pola leta prođe njega nigde, evo ga, na 10. mjestu Vuk Mob i njegov novi hit Slavija. Ja sam sigurna da su fanovi čekali ovaj hit skoro, kao i mi žive bile nismo dok nije izašao. I vi ste toliko glasali da ste uspeli da ga dovedete na top listu, ali sada je pravo vreme da dokažete koliko ga volite i da ga do sljedeće nedelje popnete na neko mjesto više. 10. Otac više neće ni da čuje za me. Mi ne živimo živote nego rane. Kaže ima sina kriminalca. Stidi se svog sina kriminalca. Ni moje majci nije lako više. Od bola oči pune su je kiše. Majka ima sina kriminalca. Rodila si sina kriminalca. Došlo je pola noći, a ja ne znam gde sam. Gledam u našu sliku, ali nisam svestan. Sjebo sam se mama, da oko mene sve je banda. Opet krvava mi prada, da držim ključeve od vanda. Potrošim pare sve, gledam ove dušmane. Kaže nemoj molim te, a ona kaže volim te, volim moje ure, ali ja to volim. Bavu ko spomeni, u moru poruka, ja tonem kao Titanic. Do jutra slavi se, sreće vrati se, jer ja nemam gde. Otac više neće ni da čuje za me. Mi ne živimo živote nego rane. Kaže ima sina kriminalca. Stidi se svog sina kriminalca. I moje majci nije lako više. Od pola oči pune su je kiše. Majka ima sina kriminalca. THC ove nedelje na 9. mjestu sa pesmom Cela familija. Mi obožavamo kad se ovo dogodi jer je ovo dokaz u stvari koliki ste vi fanovi s obzirom da su oni ispali sa top liste pa ste ih vi vratili. Sada je pred vama još veći izazov, to je onaj da kada ste ih već vratili red je da ih popnete na neko mjesto više. Tako da brzo na idjtv.com i glasajte. 9. Makak je ne Madonna, zaj čarac ne korona. Od Beograda do Moskve ne Londona. Noći su vodka, koma. Vikendom tu i tamo napravi se loma. Trošimo, zaradimo i svako po komad. Komad veći nego ceo vaš plen do sad. Nazdravimo preko stola braći sa betona. Morisaki klub i kafana, de Balkanka mala. Upada ko pretres. Krokodila puna bara, sa trotoara Balkan Express. Zovi trubače, hey, hey. Nigde bez braće, hey, hey. Nigde bez flaše, hey, hey. A pusti ono naše. I kad se pije, i kad se gine, tu je cela familija. I kad se pada, sad na me diže cela familija. I kad se ostane bez svega, i kad se nema, tu je cela familija. Lojalan do neba, i na nju ne dam, to je moja familija. Bez trubač, mnogo vremena je proteklo. Familija ista kao pre, samo jač. Dočeka me kao brata rođenog. Evropu obišli uzduž i popreko. Stotinu puta sam se opeko. Svi znaju odakle sam poteko. Šta? Indijanac, ne gledaj me popreko.
Na osmom mestu ove nedelje nalazi se Sara Reljić sa pesmom Ubijaš me. Ja ne znam šta se ovde desilo s obzirom da nam je Sara prošle nedelje bila na drugom mestu, to jest na domak samog vrha, a ove nedelje je pala za čitavih 6 mesta. Pa dobro, ove nedelje su se možda fanovi malo uspavali, otiši ali odmor, budite se ljudi, mislim, morate glasati za Saru. Tako da za sledeće nedelje mora ova situacija da se promeni. Gledaš me kao poslednju nadu, kada se ujutru vratiš umoran od nje. Ne vidiš da mi uzdahe kradu, što kod dete kriješ te ruke prljave. Noću da te ljubim poslednje, da na tvoje laži miriše. Na 7. mesto ove nedelje je Cobi sa pesmom Zver. Iako je pao 2 mesta niže, nije to toliko strašno, ne pomera se on mnogo, s obzirom da svi znamo da on ima najjaču armiju fanova ovde. Mislim, otkud svi to znamo? Ja bih rekla da svi oni imaju ozbiljne armije, čija je najveća, mogu da dokažu tako što će glasati. 7. Ima god koga zela, lukava kolija, treba me u klubu da ubija ko zmija. Kažem god koga zela, lukava kolija, treba me u klubu da ubija ko zmija. Ah, le, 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 to je zver. Ah, le, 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 to je zver. Ah, le, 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 to je zver. Ali u kjo ti čuje. Ah, le, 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 to je zver. Ah, le, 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 to je zver. Ah, le, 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 to je zver. Ali u kjo ti čuje. Sa ekipom u klubu, znači obrećen tu. Znači opriči drugu, to znači da smo u full. Ugledao sam figuru i teka meni kroz gužu. Ko puma kroz džunglu, sve je noćas u klubu. Slatka kao med, hladna kao led. Kažem god koga zela, lukava kolija, treba me u klubu da ubija ko zmija. Ah, le, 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 to je zver. Ah, le, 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 to je zver. Ah, le, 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 to je zver. Ali u kjo ti čuje. Ah, le, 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 to je zver. Ah, le, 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 to je zver. Ah, le, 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 to je zver. Ali u kjo ti čuje. Ove nedelje na top listi napokon imamo jednu lepu letnju baladu. Marija Mikić i pesma Mili našli su se na 6. mestu i to zato što se vama pesma očigledno jako dopala. Pa i ovo je vreme tih letnjih ljubavi, pa se pati, pa Mili gde si, pa sama slavim rođendane. Tako da mi od Marije na jesen očekujemo neki hit da nas malo razmrda nakon tih letnjih ljubavi, a do tada glasajte za pesmu Mili. 6. Govore ljudi da sreća me je napustila. Što
šta znaju ljudi, ja jača sam nego ikada. Relja se ove nedelje nalazi na petom mestu sa pesmom Takvi kao ja. Njegov novi album Made in Balkan napravio je totalni haos, opštu ludnicu. Svaka pesma je stvarno postala hit, a Takvi kao ja ima skoro 5 miliona pregleda na YouTube. I ne samo to, već ste navikli da Relja ima još jednu pesmu na našoj top listi, ali da saznate koju, malo ćete morati još da se strpite. 5. U pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, u pogrešnom čoveku znak sigurnosti. Šta će tebi moje laži s pola istine, takvi kao ja odu kada vole najviše. U pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, u pogrešnom čoveku znak sigurnosti. Šta će tebi moje laži s pola istine, takvi kao ja odu kada vole najviše. Curje mi sati, samo Bog zna koliko ću da platim za meko srce što pati, ko kiša u Sahari, tvoje suze dijamanti, yeah. Curje mi sati, znam karma čeka da mi vrati, svojime očima prati, znaj da bit ću dobar samo dok smo na distanci, yeah. Korak tvoj u meni pali alarme, ti si ta u glavi, glasovi mi galame. Zvezda solo kratim repove, nisam spreman da se dam, a ni da dam te nekome. Na pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, u pogrešnom čoveku znak sigurnosti. Šta će tebi moje laži s pola istine, takvi kao ja od kada vole najviše. Na pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, u pogrešnom čoveku znak sigurnosti. Šta će tebi moje laži s pola istine, takvi kao ja odu kada vole najviše. Na četvrto mesto ove nedelje slušamo Katarinu Živković sa pesmom Klan. Vidiš ti kako je Katarina. Ona kad bira momke, oni su žestoki ni kao viski, ni kao tekila, nego kao rakija, domaćini ljudi. O, pa da, ako su njeni fanovi upola žestoki kao ta rakija, mi dobro to znamo, onda će ona sigurno do sledeće nedelje da se popne neko mesto više. 4. Desna kola parkira, žestok je ko rakija, o, oni ja smo klan, o, oni ja smo klan. Zlato, srebro, platina, kamere pred vratima, o, oni ja smo klan, o, oni ja smo klan. Pa moj život tu nije bolan,
tobom samo reskiram, ti me testiraš. S tobom samo reskiram. Seksi mi smo svetski par, surovi ko kartel iz Meksika. Besna kola parkira, žestok je ko rakija. Oni ja smo klan, oni ja smo klan. Zlato, srebro, platina, kamere pred vratima. Oni ja smo klan, oni ja smo klan. Gasto se nalazi na trećem mjestu ove nedelje sa pesmom Moj život. E, moj gasto za i hostese i konfete lete i sve, ali nikako i to prvo mjesto na top list. Kao da mu iz nedelje u nedelju izmiče sve za malo to tako prvo mjesto. Tako da ako želite da vaše gasto zapopnete na sam tron, glasajte. 3 Svake noći nove flaše, mislim da preterujem. Hostese, konfete, lete, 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 lete. Dobra kola, nova rola, glave prete, prete, prete. Prstoj tu je i pin, svake noći pijani. Ovaj stil volim nas, ti smo ga dupirani. Esta mañana, esta noche, neka radi ko šta hoće. Romeo i Julija, zavadjeno moja. A ti dušu vadiš mi. Malo tu si, malo nisi. Oči boje pa kosti. A sreću smo želeli, našu djecu sanjali. Za sve ti ovo smeta, za tebe sam najgori. O živote da si žil, ako jesi dobro je. Svake noći nove plaže, mislim da preteruje. Puste se kofete, lete, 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 lete. Dobra kola, nova rola, glave prete, prete, prete. Emini Gazda Paje su ove nedelje na drugom mjestu sa pesmom Explosive. Ova pesma je postala toliko popularna da može čak i da odnese titulu najvećeg letnjeg hita. Pa tako je, i na sam korak je do prvog mjesta. Tako da ljudi, ozbiljite se, očekujemo eksploziju glasova na našem portalu. 2 Vidi, vidi, mali, ja imam sve. Dijamante oko vrata bisere. Džaba kada nemam te. Tobom uvek neki poker. Crne roke plefiraju ko Joker. Rade me ko Medellin kokain. Vole tebe mala, eksplodirat ću. I da srce razneseš, ja birat ću te opet. Jer mi smo savršen par, kao barut i žar. Ja sam eksploziv. Dinamit oko baza mi je. Oko baza mi je. Čekam tvoj poziv. Da u pola noći ti pozoveš me. Hey!
na samom vrhu su Relja i Nikolija sa pesmom Meduza. Ova pesma je definitivno vaš favorit, s obzirom da je treća nedelja za redom, a vi sve više i više glasate. Jeste, ali i dalje sve to može da se promeni do sledeće nedelje, jer jedino vi odlučujete o tome ko će odneti tron. Tako da slušamo Meduzu i čekamo da vidimo ko će sledeće nedelje možda da ih smeni. One. Za se noć skrije iza osmeha, sto puta zbog tebe pijem jer si bolela ko ruža. Srce ubija pomedom ko meduza, ko meduza. Sto suza se noć skrije iza osmeha, sto puta zbog tebe pijem jer sam uvela ko ruža. Srce ubija pogledom ko meduza, ko meduza. Naj, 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 naj. Miki, zvoni mi Nokia. Niki, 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 zove Nikolija. Kaže halo, halo, bebo, halo. I dalje trezan, trezan, nisam noćima. Reci gde si sad, ma bebe, ma bebe. Cijelu noć i dan, evo mislim na tebe. Mi živimo taj life, ko Bonnie and Clyde. U naj, naj. Zape dolazim u mečki, izlazi iz stana. Tu na tvojoj je adresi crna parkirana. Baby, ti si tako seksi, cijela markirana. O mi amor. Baby, pucaju ko Messi, pogledi ka nama. Na ruci roli Pepsi, kaže ajmo sada. Nema te u apoteci, leči me u slama. O mi amor. Sto suza se noć skrije iza osmeha, sto puta zbog tebe pijem jer si bolela ko ruža. Srce ubija pomedom ko meduza, ko meduza. Sto suza se noć skrije iza osmeha, sto puta zbog tebe pijem jer sam uvela ko ruža. Srce ubija pogledom ko meduza, ko meduza. Naj, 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 naj. Naj, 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 naj. Tvoja mala gangsta mama Instagrama. Ovo telo vrelo je Dominikana. Kažem Bogu hvala, imam genge, nije drama. Uvek mogu sama, al hoću tebe. Reci gde si sad, ma bebe, ma bebe. Celu noć i dan, evo mislim na tebe. Mi živimo taj life, ko Bonnie and Clyde. U naj, naj. Zape dolazim u mečki, izlazi iz stana. Tu na tvojoj je adresi crna parkirana. Baby, ti si tako seksi, cijela markirana. O mi amor. Baby, pucaju ko Messi, pogledi ka nama. Na ruci roli Pepsi, kaže ajmo sada. Nema te u apoteci, leči me u slama. O mi amor. Sto suza se noć skrije iza osmeha, sto puta zbog tebe pijem jer si bolela ko ruža. Srce ubija pomedom ko meduza, ko meduza. Sto suza se noć skrije iza osmeha, sto puta zbog tebe pijem jer sam uvela ko ruža. Srce ubija pogledom ko meduza, ko meduza. Naj, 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 naj. Naj, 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 naj. To bi bilo to, mi se gledamo i sledeće nedelje. Vi do tada glasajte za svoje favorite i ne zaboravi, donesi odluku. Ćao!